i Stara Pazova je jedno od 74 mesta u Srbiji u kojoj je održana akcija organizovanog pešačenja pod nazivom Srbija hoda, a kojoj se pridružilo i planinarsko sportsko društvo Stara Pazova. U gradskom parku se okupilo puno sugrađana različitog uzrasta. Imam 78 godina i svaki dan idem bar 5 km peške. Ako sedim, ne valja, samo šetnja. Mislim da je super što ovo radimo i da treba malo tako to radimo ponekad. Hoćeš šetati? Da. Iz parka u Staroj Pazovi krenulo se ka gradskim bazenima, odakle su se šetači vratili nazad, gde su volonteri Planinarskog sportskog društva pripremili osveženje i posluženje. Vrlo smo srećni što smo deo ovoga, što podržamo ovo i kao što možete da vidite, lep broj ljudi nam se za sada priključuje, verujem da će to da poraste u narednih 2 sata dok se budemo šetali. Podršku su akciji dali i saobraćajci policijske stanice u Staroj Pazovi, a cilj manifestacije je podsticanje zdravih životnih navika i ukazivanje na značaj kretanja za unapređenje zdravlja i života uopšte.